šampioni, čulo se na kraju, zaslužili, stavimo redom. Volja Ilić, iduće sezone ćemo ovde gledati Zvezdu, Partizan i ostale i ja se nadam pobeđivati. Čestitam. Hvala, tačno tako. Stavili smo tačku na uspešnu sezonu. Trudili smo se, samo tri poraza u 26 kola. Dokaz je da smo prevazišli ovu ligu i da smo realno najbolji ovde na istoku. Pa, očekujemo bar sredinu tabele u kvalitetnoj ligi i to je to. Osim dobrog fudbala, šta krasi ovu generaciju? Drugarstvo pre svega, a posle toga i ustoji da i dobra igra na terenu i to je to. Nikola Vlajković, dakle ovaj rad tokom ove sezone se isplatio. Voja kaže drugarstvo, međutim ne samo drugarstvo, i borbenost, i energija, i kvalitet. Dakle, zasluženo ćemo u narednoj sezoni gledati ovde još bolji fudbal. Pa ja se nadam da će biti veoma dobar fudbal, kvalitetno. Nadam se da ćemo biti na sredini tabele i očekujem dobru igru, pre svega za moje drugare. Ti nećeš moći da igraš? Ili si, imaš pravo? Imam pravo da imaš pravo. Dobro, pobeđivat ćemo i Zvezdu i Partizan, zašto da ne? Zašto da ne. Jovo Nikolić je već odigrao neke utakmice kao i Vlajković i Ilić i za prvi tim. Sve to zajedno je stvorilo jednu dobru atmosferu i pripreme dobre i rad dobar i drugarstvo. Sve to je moralo da rezultat i naravno vaše vrednosti, talenat i ono što je utisak da ste dobri momci. Tako je. Pa ne znam šta bi dodao posle Vojislava i Nikole. Nadam se i ja u uspešnoj godini sledeće. Nadam se da ćemo ostati i da ćemo izboriti plasman za mlađe generacije. Ovo je dobro za Radnički, ali je dobro i za vas jer kroz jake utakmice se postaju dobri fudbaleri. Pa naravno, ova kvalitetna liga, to su ipak najbolja deca u Srbiji, najbolje što Srbija ima. I nadam se da posle odigrane jedne sezone moći ćemo da igramo već u prvom timu. Nemanja, bit će prilika da izmerimo snage sa, ajde da tako kažem, samo poznatim klubovima, ne znam da li će biti jači od nas. Pa naravno, ali nije sve jedno, pa to je ipak prva liga. Drugarstvo je pre svega krasi ovu generaciju i atmosfera dobra. Iz svega toga mi smo došli do prvog mesta. Neke oscilacije su postojale, naravno, jer dugačko je prvenstvo, povrede, pad forme, normalno je sve to, ali na kraju smo uspeli da izborimo to željeno prvo mesto i da izborimo prvo. Momci, vi ste naša fudbalska uteha, Radnički nije uspeo, prvi tim, ili nam nisu dozvolili, tako da vi ste ovo uradili i to je neka naša fudbalska radost u tom smislu. Evo da vas još jednom snimim sve, hvala vam lepo i čestitam i želim naravno da se radujemo i u kvalitetnoj ligi. Bravo! Hvala.